Orlić se ponaša kao stečeni upravnik naše skupštine. Prividno zatišje, izbori su još u igri. Roditelji prijavili silovanje u vrtiću. Zorana Mihajlović na nišanu Vučića. Vučić i Dačić se dogovorili o nastavku saradnje. Ovo su neki od naslova koji su se našli na naslovnim stranama današnje dnevne štampe. Međutim, četvrtak je, prelistavamo i nedeljnike i tim povodom moj sagovornik je Stevan Ristić, direktor nedeljnika Vreme. Dobro jutro, hvala vam što ste ovoga jutra sa nama. Imate vrlo interesantnu naslovnu stranu. Sretenje 2023. Kosovo, skupština, izbori su čim pred Miloša. Odličan tekst i ja bih se samo nadovezala u stvari pa bih rekla šta ovako kaže narod u tvom kraju za vlas i mene. Ja ovako osluškujem samo što narod priča. Psuje li vlast, ja naredim zategni. Psuje li još više, ja naredim zategni još jače. Počne li da kune, poručim nek zategnu ponajače. A primire li se, depeširam popušta. I to su reči Miloša Obrenovića. Otkud to da se prisjećate tvorca srpske, dakle, države i toga ustava Sretenjskog? Pa jednostavno, zato što je prosto reč je o Sretenjskom dvobroju. Naredne nedelje u sredu je praznik državnosti Sretenje i onda smo pokušali da nađemo poveznice i nije nam bilo previše teško. I ta naslovna strana gde se sreću predsednik Vučić i glumac Jezdić u ulozi Miloša Obrenovića. Kostimirani, jasno. I to isto, znate, naš predsednik Vučić voli prosto taj neki kontakt sa istorijom i najčešće povlači te paralele. Taj put se zove, autoput se zove Miloš Veliki, iako u narodu to Veliki nije bilo dovoljno prepoznato do sada. Mislim, u istorijski se pojavljivalo pa je nestelo i prosto kao taj sad put Miloš Veliki. Mislim da su poveznice i to što ono što je predsednik Vučić čak nešto u avgustu i priznao u jednom od obraćanja kad je rekao politika vrdanja. Ja mislim da se tu on jasno prepoznaje sa Milošem. Identifikuje se sa Milošem. Jeste, da, zato što čini mi se da je i Miloš, ono što znamo iz istorije, jeste da je to malo popusti, malo zategne. Na primjeru i tog Sretenjskog ustava. Jasno, tako je. A i u odnosu na celo svoje bavljenje politikom. I deluje mi da predsednik Vučić radi dosta sličnu stvar. Sličnu stvar i čak on to priznaje. I mislim da trenutna kriza koju imamo jeste na bazi toga. Ja to čitam da je ovo nastav politike vrdanja. Iako je on posle onog petka, kad smo imali krizu u zemlji, kad je bilo nekih dramatičnih obraćanja, kad se pričalo o ultimatumima, o pretnjama, najstrašnijim pretnjama, došli su velikani, velikaši, oni su hteli sad nešto sasvim novo od nas. Mislim da se u odnosu na taj sastanak, kom je u ovom studiju bilo reći, o tome se pričalo posljednje dve nedelje svakako, ali prosto mi sa tog sastanka imamo samo jedan izvor i taj izvor nije posebno, kako da kažem, kredibilno, zato što je znao ranije da izleće sa nekim izjavama koje su se pokazale netačnim, a čak su i dve ambasade u Beogradu demantovale delove njegove izjave kako nam se preti sankcijama. Ja mislim da je to diplomatska mera da se kaže da to svakako nije tačno, a možda ni taj ostatak nije tačan. I prosto mi deluje da u proteklim danima da smo imali priliku da čujemo različite poruke, različite stvari, znači od najstrašnijih pretnji gde sam... Šta mislite da treba uzeti sa rezervom od svega toga što je rekao? Pa ja prosto mislim da nije, niko nam ne preti uvođenjem sankcija u pravom smislu te reči. Niko nam ne preti nekim sankcijama. Lajčakova izjava od pre 5-6 dana kad je rekao da ko prihvati taj sporazum ili prosto da se razgovara o tom papiru koji mi nažalost nismo videli. Isto jedna sad korisna digresija, pazite, 2014. u julu ultimatum Austro-Ugrske je na naslovnoj strani politike. 48. rezolucija Infobiroa je na naslovnoj strani politike. Znači, građani su upoznati prosto o čemu se radi. Svi veliki dokumenti su bili u stvari dostupni javnosti. To u ta vremena. Znate, nije baš 48. bila neka razvijena demokratija pa se je radilo na uključivanju javnosti, u odlučivanju i svemu tome, ali javnost je bila upoznata šta se traži, šta se dešava prosto. Mi sad imamo sastanak i onda dođe sam predsednik pa nam kaže takva i takva je stvar i sad mi treba da u to verujemo. Ja gledano na očigledno ubrzavanje nekih stvari, nekih procesa. Ja zbiljno mislim da je rat u Ukrajini, kome je sad već
puna godina dana, promenio dosta toga. Ja mislim da Zapadu ne treba neko potencijalno žarište koje se nalazi u srcu Evrope. Mi, zato što imamo te na tri nedelje, na četiri nedelje, imamo neku krizu. Znate, ti TV ratovi kad se skupi ekipa na televiziji Pink, pa oni komentarišu, pa idu oni snimci pucnjeve. Mislim prosto da smo mi malo oguglali, a mislim da to nije naivno. Znate, postoji mala varnica je dovoljna. Kada se naprave te barikade, mala varnica je da se zapali ta situacija čitava dole. Mislim da je to opasno i da to ljudi sa Zapada, političari, zapadna politika pretpostavljaju da tu može da bude neka nova eskalacija i da je to nepotrebno. I zato se ide ka jednom garantovanom sporazumu, jednom garantovanoj stabilizaciji. Prosto da mislim da stvarno priznavanje, potpisivanje, cela javnost ovde gori 10 godina, sad će Vučić da potpiše nezavisnost. Ja mislim da neće potpisati nezavisnost bilo Vučić, bilo neki drugi političar u doglednoj budućnosti. Nego se radi samo o tome da treba da se akteri sa Srbije, s Kosova dogovore o tome da neće biti incidenata, da neće biti eskalacije sukoba. Da, e sad, o čemu se radi? Dakle, to je jedan deo o kojem govorimo poslednjih nekoliko dana. Drugi je sada ta, nazovi, kriza između SNS-a i SPS-a. Evo, juče su se sreli lideri dve stranke i kažu nastavljaju saradnju. I juče je gostovao gospodin Ponoš koji kaže ovde u stvari borba oko javnih preduzeća. To u novom broju Nedeljnika Vreme piše i naš kolega Slobodan Georgijev. On kaže da se naslućuje da socijalisti više neće dobiti javna preduzeća i donose informaciju da bi moglo da dođe do smene, odnosno preuzimanje Srbijagasa od strane Nebojše Stefanovića. Jel vama deluje to sve kao preuzimanje nekih u stvari veoma lukrativnih poslova? Pa u principu da. I zbog toga što opet mi o tom sukobu ne znamo previše. Mi smo gledali, mislim, na sednici skupštine... Jesu socijalisti bili iznenađeni ovim sukobom? Pa znate, socijalisti u parlamentu jesu bili rezervisani po mom mišljenju. Ja sam nisam gledao sad celu skupštinu, ja sam gledao delove i oni nisu izgarali baš u... Znate kako to Srpska napredna stranka voli da se predsjednik brani, da onda svi moraju da kažu da je on u pravu i da ga treba zaštititi. Oni su bili rezervisani, da kažemo tako. Ali ja ne vidim tu da je zbog toga predsjednik bio toliko ljut, pa da snima onaj kratki Instagram video i da stvar eskalira na tom nivou da se raspada koalicija da idemo na nove izbore. Ja čak mislim da je poruka o novim izborima opet na tragu mogućeg vrdanja. Zato što kad priđemo, to je naš glavni pokojni glavni urednik Dragoljub Žarković pisao još pre 4 godine, da Vučić deluje kao čovjek koji hvata zalet da skoči u bazen i onda dođe do ivice pa se vrati. Pa opet uhvati veliki zalet, pa stane, napravi se onu poziciju za skakanje, pa se vrati. To stalno radi. I ja mislim da je to slanje poruke i slanje poruke pregovaračima sa Zapada. Eto, pred kim vrda? Dakle, vrda pred njim? Ja mislim da je vrda pred različitim akterima, ali vrda i pred zapadnim akterima najviše, zato što su oni sad pokazali, setimo se samo velike diplomatske ofanzive koje je Nemačka imala s proleća. Bilo je pola Bundestaga, bila je gotovo čitava vlada, ovde na kraju je bio i Šolc. I Vučić prosto nije isporučio to što je od njega traženo. Znači, on je tu nekako uspeo, ali zato sad imamo novi nalet i imamo isto novu situaciju gde Vučić ne pregovara više sa Makronom, ne pregovara sa Šolcom. On sad pregovara sa izaslanicima. I možemo sad da se vratimo malo više unazad, da je Milošević pregovarao sa izaslanicima. Milošević čak nije bio vrlo retko u prilici da priča sa glavnim akterima, ali Vučić trenutno pregovara samo za izaslanicama, što isto govori o njegovoj trenutnoj poziciji. Koja je lošija? Dakle, mislite da oni odustaju time što se ne dolazi prva liga, nego uslovno rečeno druga? Ja mislim da ne odustaju, samo je druga vrsta pritiska. Znate, kada vas primi predsjednik Francuske na 2 dana, to jeste jedna politička poruka. To je neka vrsta partnerstva. A sada kad dolaze neki specijalci iz ministarstava spoljnih poslova, to znači direktan pritisak da se neke stvari okončaju ovdje. Ozbiljnije u stvari. Traže da se bude ekspeditivniji. A što se tiče Srbijagasa, to je za mene nova informacija. Ja sam je ove čuo od Slobodana i juče od Ponoša. Deluje da je to. Znate, zato što ključne stvari, ja ne vidim politički da se SPS i SNS razilaze. Pazite, Ivica Dačić je prošle godine u ovo vreme, on samo što nije skupljao dobrovoljce za Donbas. On je u svakoj izjavi svoje imao Rusiju i tu je nailazio neku svoju političku nišu. Dakle, je generisao glasove. Poslednja 3 meseca je pomenuo Dačić Rusiju. Ja se nešto ne sjećam. Mnogi komentarišu da li je ovo upravo Vučićeva packa da slučajno
ne krene Dačić ponovo sa tim narativom, pa onda u stvari dobije i one glasače možda na prednjačke koji nisu zadovoljni ni malo ovim evropskim planom, niti tim skretanjem ka Evropi, kako kažu. Pa, pazite, znate, Vučić formalno vodi proevropsku politiku. Vučić je na bazi, ne samo na toj bazi, ali prosto on je dobio 2 miliona i 250 hiljada glasova. Ali on priča da je Srbija na evropskom putu. Mi u parlamentu imamo verovatno 170 poslanika koji dolaze iz partija koje kažu da je evropski put jedini put. Što se tiče toga, tog javnog mnjenja, tu ima mnogo magle i dima. Znate, ja mislim da se napravio istraživanje javnog mnjenja među penzionerima. Da li bi oni 2013-14. Bili za to da im se smanji penzija? Ja mislim da bi 99,9% penzionera reklo nećemo da nam se smanje penzije. Smanjene su im penzije, penzioneri uglavnom glasaju za Aleksandra Vučića. Tako da mislim da je moć njegova, koja dolazi iz medijske kontrole naravno, tolika da on može da okrene stvari, da napravi neki potez koji se tiče Kosova, koji je mnogo više nego što mi sad pričamo to, da se napravite neki sporazum da se obezbedi stabilnost. Ja mislim da to njegovu političku moć ne bi posebno okrnjilo. Pa znate da je skup bio zakazan za četvrtak, koji je bio zabranjen, ali ne bi bilo prvi put da ljudi dođu na neki skup koji je zabranjen. Bilo je 100 ljudi. Da. E sada kada govorite o istraživanju javnog mnjenja, interesantno u izjavu prenosi i danas, kaže direktor agencije Faktor Plus, Vučić je mislio na Đilasa kao zamenu za Dačića. Pretpostavljam da je mislio na Stranku slobode i pravde kada je govorio o opozicionoj stranci koja bi mogla da zameni socijalističku partiju. Dakle, matematički gledano, nevrednosno, Vučić je žigledno mislio na tu stranku, to se govori Vladimir Pejić. Jel mislite da je moguće, jel bi se otišlo onda predaleko? Mislim, jel mislite da je moguće takav aranžman i tako pregrupisavanje? Ja mislim da ne. Ja stvarno mislim da ne. Ja isto mislim da opozicione partije gledaju svoj interes, interes svojih birača. Ako u Skupštini podrža neki predlog koji dolazi od SNS-a, a prosto govori o njihovoj politici. Prosto, ja mislim da to ne bi... To je Pavle Grbović iz Pokreta slobodnih građana dao jako dobre i tačne izjave, znate. Kaže, mi podržavamo politiku, mi podržavamo svoju politiku. Ne možemo mi da glasamo sad ono protiv zašto se mi zapravo zalažemo, zato što samo to dolazi od SNS-a. Ja vidim da bi Stranka slobode i pravde mogla da podrži, ako bi se glasalo nekad nešto, ali prosto ne vidi mogućnost da se pravi vlada između SNS-a i SSP-a još uvek. E, koliko bi i da li bi to bilo političko i opasno za određene opozicione partije? Šta kažete upravo za to stanovište, da ukoliko se nešto podrži, bilo ono dobro ili loše, a priori se osuđuje jer je to nešto navodno Vučićevo? Pa ja mislim ja ne volim da se mešam u posao drugih ljudi. Političari često vole da se bave medijskim poslom i da nam govori kako treba da radimo naš posao, ali ja ne bih sad govorio njega, govorim čisto o svom političkom osjećaju. A to je da mislim da opozicione stranke, ako je predlog dobar, treba da podrže to. Ja isto mislim i da nezavisni mediji koji kritikuju vlast treba da podrže dobre stvari. Mislim, prosto da to zato što... Čini se da se to izgubilo. Čini se da se to izgubilo i da smo postali bipolarno društvo. Jeste, ali nisu tome krivi ni nezavisni i profesionalni mediji, nisu tome krivi ni opozicione stranke. Zapravo 10 godina živimo u tom, mi smo zaboravili kako izgleda politička neka normalnost, medijska normalnost. Preduboki je jaz i ta jaz nije napravila nezavisna štampa. Ta jaz je napravila druga strana, zato što je morala da obeleži medije koji su profesionalni, koji profesionalno rade svoj posao, koji su nezavisni, da rade protiv njih, da se bave politikom, da imaju skrivenu agendu, da se ne bave novinarstvo nego politikom. I to je sve pogrešno. Ali što se tiče parlamenta, što se tiče politike, ja pozdravljam izjave Pavla Grbovića da treba glasati za predlog ako je predlog dobar. Ja mislim da je to potpuno u redu. Da, još jedna pojava koja je vrlo učestala u tim opozicionim krugovima i redovima, stalno se meri nečije je zaista opoziciono delovanje. Dakle, ko je lažni, ko ne, ko se priklonio, ko nije. Koliko je to još dodatno, onako samoubilački, još dodatno urušavanje te krhke opozicije? Pa, ja mislim, stvar prokleto jednostavna, ali i dalje svi radimo na bazi visokih emocija, znate. A te visoke emocije, to lansira predsjednik. A ne bi lansirao to i ne bi to vodio tu politiku visokih emocija i te visoke temperature, stalno se nešto dešava,
da od toga nema koristi. Mislite da je to takođe krenulo od SNS-a, u stvari to ubacivanje crva sumnje? Pa jeste, ali plus onda lepe svi politički akteri na te visoke temperature. Mislim da prosto oni treba da svoju politiku predstavljaju građanima, da se ne kače na to što oni rade. Znači, mi, naša ideja je ta i ta, naš program je ta i ta. Nećemo da komentarišemo sve te stvari koje su... Znate, ovo je kao venecijalanska sapunica. Stalno je nešto i stalno mora da se desi. To je bila velika priča oko tog Instagram videa. Ali, znate, i u tim sapunicama stvari nisu ravne. Stalno mora da se desi neki sad spektakl, pa onda pričamo... Ali akteri su isti, konstantno. Da, jesu. Isti je zaplet. Iste su teme. Iste su teme. Sve je to jedno isto, ali onda imamo te amplitude. E, sad ćemo da podignemo. Sad je nešto važno, pa onda mi tumačimo šta li je mislio kad kaže ovo, šta... Postali smo svi kriminolozi, ali samo da se vratimo na ovo što je tema prvog pitanja. Mislim da tu treba spustiti prosto tenziju. Neće on spustiti tenziju, makar neće u dogledno vreme, ali mislim da ovaj drugi deo političke scene treba da spušta tenziju. Neće dobiti više glasova ako ne uzmu njegove glasove. Ako ne od tog bazena za 2.250.000 stranka, naravno ima nešto manje. Ali prosto mora da preobrate neke ljude. Neće ih preobratiti ako samo napadaju njega. Ti ljudi koji su glasali za njega, oni će ga štititi. Oni će se lično osjetiti napadnutim ako se ide previše žestoko na njega. Ja mislim, nije nikakav savjet političarima, ali ja da se bavim politikom, ja bih razmišljao na taj način. Da. E pa u nečijim izlaganjima se to primećuje. Dakle, čini mi se Marinika Tepić je imala takvo izlaganje u Skupštini. I malo pre ste spomenuli to kakav je odnos vlasti prema medijima. Vi ste i predsednik Upravnog odbora Asocijacije medija. Pre nekoliko dana ste imali interesantnu izjavu koja nas je onako poprilično zabrinula. Rekli ste da je u Britaniji prošle godine zatvoreno 250 medija, a da je koliko osnovano u Srbiji za to isto vreme? Bila je malo paušalna ocena, zato što sam u Britaniji od 2015. pa do danas. Neki su se mediji i novi otvarali, ali su se uglavnom lokalni mediji gasili. I taj broj ozbiljno. I to mahom tradicionalni, pretpostavljam. Tako je. Kao što na Kosovu više nemate dnevne novine u print izdanju. Za vreme prvog COVID talasa ugašena je Koha. Koha je sad samo online. Ne postoje više dnevne novine na Kosovu. A u Srbiji se prosječno 200-300 medija koji su registrovani. Ima i dobar deo medija koji se ne registruju u APR-u. Ne postoje u registru medija, ali registruje se oko 270 od 18. godine do danas. Trenutni broj medija u Srbiji je 2680 nešto. Mislim da je to preveliki broj. Mislim da naše medijsko tržište, naše potrebe za informisanjem, prosto taj broj medija je nemoguć i neopravdan. Broj televizija, broj i dalje vode štampani mediji. To je isto neverovatna stvar. Tako da mislim da je to... Ali dublji je problem od toga što se osnivaju medije, mislim da je problem... medijsko tržište koje prosto nema ni jednu karakteristiku pravog tržišta. U kom smislu? Mislite na komercijalno kada govorite tržište, raspodela tog nekog marketinškog kolača? Tako je, ako znamo da je tržište 450 miliona. Ukupno tržište. Mislim da se raspodela novca ne radi na pravilan način. Mislim da kad imamo juče samo na naslovnim stranama, ja mislim da je 6 dnevnih listova se bavilo poslanikom SPS-a koji je gledao pornofilm na svom mobilnom telefonu u toku sednice Skupštine Srbije. Kako to da sad... Nije to toliko važna vest, nije to zemljotres u Turskoj, nije to početak rata u Ukrajini, da bi baš svi imali, i to su, citiram, Dačićev porničar i tako dalje. Mislim da je to isto u korpusu onih stvari o kojima smo uopće spričali, a to je to neko nerazumevanje trenutno između SNS-a i SPS-a. Da, mislite da nije slučajno to da se desilo, da je Palmina jedna poslanica fotografisana, da je Dačićev također poslanik. I može da nas to navede, a to nije prvi slučaj. Mi imamo na svaka dva dana da je jedna tema i to, kako da kažemo, ista sintagma se koristi. I kako sad su svi ti baš urednici se setili, stavit ćemo na naslovnu stranu baš tu reč, baš tu rečenicu i svi imamo jedno te isto. Meni deluje da to iz nekog centra stižu ključne reči prosto. Stižu ključne reči šta je važno za taj dan. Onda te isto ovako na prelistavanje idu te novine, pa onda dođu stručnici i eksperti koji to tumači i onda dobijemo taj oblak prosto. Da. Sutra je 100 dana od nove vlade. U ovoj vladi imamo i ministra resornog koji je zadužen za medije, Mihajlo Jovanović. U nekoliko navrata smo pokušali da nam dođe i bude gost. Nažalost, nismo uspeli u tome, pa evo, nadamo se da će nakon 100 dana imati vremena i za nas. Dakle, šta se promenilo i kako vam deluju njegove aktivnosti?
Pa, mislim da je još rano. Ono što jeste kvalitet, možda novi kvalitet, to što je on predstavnike medijske zajednice pozvao na jedan sastanak dosta brzo. Druga stvar koja mislim da je isto važna, da tom sastanku nisu prisustvovali predstavnici GONG organizacije. Sad sve to ostalo, ali to je opet ono pojavno, to je opet ono na vrhu. Mi ne možemo za ovih 100 dana da sudimo o pravim namerama. Moje kolege koje su u radnim grupama za izradu novih medijskih zakona nisu presrećne. Njima to deluje na opet na novo odugovlačenje oko najbitnijih stvari. Imamo kočenje, prosto stvari ne napreduju onako kako su proklamovane. Sutra je ministar u poseti negde, trebalo da bude sastanak sa predstavnicima, pa je otkazano, tako da možda sutra nije došao kod vas zato što je na putu, ali će sastanak biti novi narednog petka. Tako da ga zovite za naredni petak, možda se i pojavi. Pa hvala na ovom rasporedu. Nisam mu zvala konkretno za petak, već smo od trenutka kada je izabran pokušavali da stupimo u kontakt sa vama. Hvala mnogo što ste ovog jutra govorili za probudi se, dosta interesantnih tekstova možete da nađete ove nedelje u nedeljniku Vreme.